Ona čestita. Dejan Čelar je, kada je došao, upravo rekao ono što smo i očekivali. Dobio dvoju pomoć, stručnu, ti si mu pomogao, u stvari srađivao se sa njim i rekao mu ono što je važno. Današnja utakmica, postavka i sve ono što smo videli je očigledno nešto što je bilo tvoje, što je Čelar pokušavao toku utakmice da nadogradi, ali si ti stalno bio uz njega. Dakle, bih želeo da i tebe izdvojim kao nekoga ko je zaslužen za ovu ubedljivu pobedu, mogla bude ubedljivija, jer svaka ti čast, mi verujemo u tebi. Hvala vam puno na lepim rečima. Pa vidite ovako, ekipa je bila u dobrom ritmu i normalno je da dođe pad i oscilacija u formi. To su stvari koje se dešavaju skoro svim ekipama u svetu. Tako da je bilo poželjno da iz svega toga izađemo jako brzo i da se vratimo opet u onaj pobednički ritam u koji smo bili. Ova utakmica danas je bila fenomenalna, ekipa Bačke nam je ostavila baš dosta prostora, nisu bili toliko agresivni u fazi odbrane. Ne, i vi niste dali, igrali ste na njehovoj polovini, videlo se. Tako je, iskoristili smo šanse što nije bio slučaj nekih prethodnih utakmica i opet se vratila ona naša stara atmosfera i u ekipi i u stačionici i mislim da imamo jako dobru podlogu da nastavimo u istom ritmu i da očekujemo da pobeđujemo svaku narednu utakmicu. Ja bih rekao da ste, Marko i ti, napravili dobar temelj na kome će sad ova kuća dalje da se gradi i sigurno da u celoj ovoj priči i Marka i tebe ne treba odvajati, jer ovo danas je rezultat svega što je do sada rađeno. Uz naravno dobrodošlicu Čelarovu. Naravno, mi smo, da kažem, svi... Kad kažem svi, to igrači i uprava i stručni štab, radili na tome da Radnički igra ovako kao što danas igra. I naravno da ćemo težiti ka tome da se svaka naredna utakmica diže nivo još više i da se dobije utakmice kroz igru, kao što smo imali slučaj danas. Meni je jako drago, dolaskom novog trenera smo... da kažem, i usaglasili naše ideje. Rekao je on da ste blizu po idejama. Kako ekipa treba da izgleda i kako da igra i mislim da smo na jako, jako dobrom putu. Milane, čestitam i idemo u nove pobjede. Naravno.